Ja se s ovim ne slažem. Iskustvo me uči, a moje iskustvo je nesporno, postoji evidentno i proverljivo, da u svim ovim dokumentima o kome govorim, od 1995. godine, uvek je bilo tako. Čak 2006. godine se pokušavalo da gradski činovnici izlaskom na licu mesta kroz određene skice, kroz naplatu legalizuju. I nije dalo, jer mi smo kroz dugi proces obećavanja, drugi proces pronalaženja rešenja, a nikad konačnom, privikli naš narod i naučili ih da očekujemo nešto bolje. Ja prosto imam utisak, sada figurativno da kažem, kada bismo ponudili i besplatno, neko bi rekao ne. Možda će doći možda će neko meni da plati. I malo da nam plati to. Čekajte, ali pričali smo puno u ovoj emisiji u nekim vašim ranijim gostovanjima i vi ste se složili da bi legalizacija mogla generalno da bude jeftinija i da konačno stavimo tačku na tu priču. Sigurno. I to je moguće samo rešiti, kako se to kaže, sistemskim zakonom. Daj Bože da je to taj sistemski zakon koji nam najavljuju. Naprimjer, za maj ove godine. Tu se ne kaže da li je zakon, tu se kaže zakon. Pa dobro, sve jedno šta god, ali daj Bože da je ova vlast rešila. Prosto jedan dokument, nije mi to jasno šta je. Znači, prvo, osnovno je geodetski snimak, koordinate, da li su to Gauss-Krigerove, neke druge, da definišu objekat u prostoru. Dakle, mislite da je nemoguće sa jednim dokumentom to uraditi? To je usko stručno, naravno, to je figurativno rečeno, verovatno se mislilo sa pojednostavljenom sada procedura zahteva, glavni projekat izvedenog objekta, ispitivanje instalacije i tako dalje. Znači, jeste sada malo to složeni, ali svakako ne treba pre okončanja zakona, mi sada ne znamo šta nam je činiti.